Dobrodošli u moj podcast. Ovoga puta gošća je Tijana Marković, ali u ovoj nedelji koja je bila jako burna, u kojoj se emitovala Porodica, o kojoj svi pričaju, ona je Marija Milošević. Jel mogu tako da te najavim? Pa ja sam Tijana Marković u ulozi Marije Milošević ovoga puta. Dobrodošli Tijana i Marija i evo Elmira i Ana Marija. Da, da, pa dosta nešto uloga mi je da Ana Marija Travnička hronika, Marija u Smederu u 41. Marija Milošević u Porodici. Dešava se to nama glumcima. Hoćete Dobro je da Marije. Ima uloga. Hoćete Marije. Da, hoćeme te Marije. Ja da malo pogledam ko je ta Tijana Marković u kojoj svi pričaju, a ono toliko uloga u pozorištu. Da je to bilo u Srpskom narodnom pozorištu pre svega. Pa da, da, ali imala sam ja i ovdje u Beogradu predstave i zovu me ljudi, da. Tako da tom pozorišnom establishmentu sam vrlo poznata i znaju ljudi. Sad te gledam, potpuno si ista Marija Milošević. Ma de! Kada samo ti pali ta čuvena perika. Perika je identična. Čak i te šiškice i sve. Ja ne znam ko je to potrefio, ali svaka ti čast. I vidjela sam da si ti, izvini, na castingu rekla da si prosto znala da će ta uloga pripasti tebi. Ta da, tvoja sigurnost te odvaja od tvojih, da kažem, možda čak i vršnjaka na klasi i tako dalje. Da ćeš nešto. Pa kako osjetiš da je neka uloga za tebe? Kad pročitam scenarij, mene zanimaju sadržaj. Da. I ovdje me osvojio upravo sadržaj. I Porodica je pre svega priča o porodici. Naravno i u jednom vremenu, to je istorijski događaj koji obeleži čitavu jednu epoku i na svima nama ostavio traga, ali akcenat je na ljudskosti, na ljudskim odnosima, na odnosu u ovom slučaju ćerka, otac, ćerka, majka, i taj trougao je vrlo, vrlo verno i zanimljivo prikazan. Prosto ta njihova dinamika na psihološkom nivou. Da. Tek ćete da, mislim, vidjet ćete još sve svašta da se desi. Ali da, ono što mene negde zanima, kad se vratim opet na sadržaj, to su priče o ljudima. Da. Jer zaista Porodica je priča o čoveku, o jednoj porodici, o jednoj zemlji, o jednom narodu, i to je ono što me negde najviše zanima. Znači, zanimaju me priče o ljudima. Da, je bio to izazov. Ti si bila jako mala kada se to desilo u stvarnosti. Pa jeste. Sad izazov to da radiš. Jeste, ali čim sam pročitala scenarijo, nekako me je odmah osvojio, baš sam to rekla u intervju, da ono, zaigrali su mi letirići u stomaku. Prosto vi to negde intuitivno osetite, pronađete se. Znate da je uloga, vi, tačno, glumac zna i oseti kada je uloga njega odabrana. Koliko ti se to još puta desilo? Nekoliko puta, ali ovo je bilo vrlo intenzivno. Vrlo intenzivno kada sam pročitala. Znala sam, i kada sam otišla na... To je bilo više probno snimanje zatvorenog tipa, tu nije bilo mnogo sad glumica, tu smo bile koleginice, jedna moja sa klase i ja. I generalno ja kada idem na bilo koju vrstu i probnih snimanja i castinga, ne razmišljam o konkurenciji. Ja se fokusiram na ono što ja hoću i da. Na ulogu i idem po ulogu. Misliš, ako može želim da bude i 10 i 100 ljudi, da, pored ti ideš. Da, dešavalo se da ih je bilo i preko 100 pa sam dobila. Mislim, to nema tu pravila. Bitno je da se fokusi bilo šta, trudim se da bilo šta kada radim, bilo to i moj posao, bilo i neki u privatnom životu neke stvari, daje maksimum i fokusiram se na ono što ja želim. Da. Da li ti se život promenio sa emitovanjem Porodice? Bili se nama to sad samo tako čini, pošto smo mi sada upoznati sa time, non stop razmišljamo o tome, videla si komentare iz tvog okruženja, kakvi su onako komentari? Dobro, normalno je da je sada ta priča i uopšte ta moja uloga u fokusu, to je. Ali negde, naravno, ja nisam navikla da u ovolikoj meri da me novinari zovu, u toj količini, mislim. Zvali su me i ranije, ali ne u ovoj meri. I tako da je ovo nešto što je u mom životu novina. A što se tiče okruženja, ljudi su vrlo ponosni. Dobijam poruke iz svog rodnog grada i od kolega iz branše. I mogu da kažem da se vrlo prijatno osjećam kada me pozove neko ili pošalje poruku i pohvali moj rad. Kvalitet uvek nađe svoj put i drago mi je da je i ovoga puta bilo tako. Kako si ti kroz spremanje ovog lika upoznala Mariju Milošević?
Šta ti je bilo najteže? Šta ti je, kako si uopšte spremala? S obzirom da ona Najteže, sad živi, da kažemo, nije ni ovde, nije ni u da, medijima, povukla se skroz posle pa svega da, toga. pa to govori koliko je to nju pogodilo. Da. Jer znate, kada se čovjek povuče iz medija i preseli se u drugu zemlju, ne želi o tome da govori, ona je samo taj jedan intervju dala za crnogorske medije nakon tog događaja, u kome se vrlo jasno vidi koliko je to nju sve pogodilo i koliko je to na njoj ostavilo traga. Ona je čak u tom intervju rekla da su ta tri dana za nju bila kao ratište. Znači, to su najgora tri dana u njenom životu. I najteže mi je bilo imati tu ogromnu količinu odgovornosti. Upravo zato što se radi o Mariji Milošević koja je živa i koja će da gleda. Ja znam, ja mislim da ona gleda ovu seriju, mislim, nadam se da je tako, volela bih da gleda. I vi kada radite takav, kada pristupate takvoj vrsti uloge, vi prosto mora da se otvorite, bukvalno da pristupite otvorenog srca bez ikakve osude. I tu ostaje samo prostor za razumevanje. Mislim, bilo kojim sadržajem ja da se bavim pristupom sa razumevanjem, i glumci kada dobijete u Čehovjevom komadu, Šekspirovom, vi prosto morate da pristupite na jednom objektivnom nivou i da razumete tu osobu i da je branite do kraja. Okay. Tako je bilo i ovoga puta. I ja sam njoj stvarno pristupila otvorenog srca. I mislim da sam joj svojim likom sve rekla i negdje gde smo se ona i ja našle najviše, gde smo onako baš kliknule, to je ta ogromna bezuslovna ljubav prema ocu. Njen centar je srce i taj emotivni tok koji ste i videli, koji ćete još da vidite, je vrlo katarzičan. I nije lako, nije mi lako bilo. Dešavalo mi se da posle snimanja 2-3 dana ne mogu da dođem sebi. Mislim, mi smo vrlo učeni da razdvojimo i da napravimo granicu kada ja ulazim u ulogu, kada izlazim iz uloge, ali ja to racionalno mogu da uradim, ali ovoga puta se desilo da emotivno nije moglo da isprati racionalno. Razmišljala si o svom ocu i možda kada Jest, si... Da, to... moj otac je tada bio, već sam i rekla u pojedinim medijima, bio je u bolnici i ovu ulogu sam posvetila njemu. Nažalost, on neće moći da gleda ovu seriju, ali ja verujem da je on tu i da je gleda nekim samo njemu znanim očima. Da, i da je ponosan. Kako da ne? Najavili su advokati Marije Milošević i tužbu. Sad je to još uvek nezvanično. Da, još uvek, ja nema nikakve tužbe. To ne tužbe, bi trebalo a... tebe da pogađa, pretpostavljam. Ne, mislim, sve vezano za to, ja nemam ništa, ovo je umetnička interpretacija, ja zaista ne bih da ulazim u tu tematiku i u tu temu, zato što sve što imate da pitajte produkciju, oni će vam sve lepo objasniti. Ono što ja u ovom trenutku znam je da nema nikakve tužbe. Hoće da kažem da nema ne protiv tebe, odnosno ma protiv kak, tvojeg ma ja se lika, time ne, da. Uopšte se, nema razloga ni za kakvu vrstu straha, polemike. Ova serija nije nastala da bi bilo koga vređala, glorifikovala na bilo koji način. Ova serija je tu da nas podseti, da nas edukuje, da nas osvesti. Mislim da nam je svima onako potrebno jedno kolektivno osvešćenje. I mislim da je konačno došao taj trenutak da se nakon 20 godina suočimo sa svim tim i sagledamo taj istorijski događaj bez predrasuda. I mislim da će nam samo na taj način biti bolje. Tako da nema razloga za bilo koju vrstu straha. Ja da. Sam zadovoljna ulogom koju sam uradila. Mislim da sam je odbranila onako, zaista baš sam je odbranila i sve sam joj rekla svojim likom. Kao da je glavna uloga zapravo tu, jeste jedna od glavnih uloga, ali su svi pa, komentari dobri. Jest. Niko nije baš, ne baš konkretno za ulogu Marije Milošević, jest. Nije došao ni jedan, koliko sam uspala da vidim, a jedno dva sata sam juče bila na Twitteru, da li mi veruješ da sam gledala. Ima recimo nekih osuda na račun Đinđićeve uloge i tako dalje. Ima negde negativnih prosto nisam, komentara. Nisam čitala ja Twitter baš. Ili da kažem utisaka koji možda nekome se ne dopada nešto, ali pa, baš sam tražila da nađem za mene, za Tijanu, zato što sam se spremala pa, za dobro. Ovaj susret. Eto, i baš mi je drago. Nisam našla ništa. Znači, bukvalno su svi oduševljeni i naravno kako ti je stajala ta perika. Sad šta mene zanima na castingu, je li perika postojala ma ili kakvi, nije? Ma kakvi, ma nema toga.
to dođeš ovako za ovaj 108, da. Ovako, ovako je bio 100. Morali... Nemo šta, imate, pročitate tu. Koji ste deo čitali? Iz treće epizode. Aha, treće dobro. I pete. Dobro. Ovaj taj jedan deo sam imala, i... ali došla sam pripremljena. Kažem, došla sam po ulogu, uopšte. Možete ali, sve druge da vratite. Zaista, nemam ja, mislim, kada to obe pričam, iskreno govorim o tome. Nemam, dobro, da, nemam, sad je simpatično to i slušati, nemam verovatno. Nemam tu vrstu, da. I negde smo se Bojan i ja isto reditelj ukačili, on je tačno znao šta hoće. Da. I kada sam saznala Boris Isaković i Mirjana Karanović da bi mi bili ono direktni partneri, mislim, to je za poželeti. Nema, mi retko kada, ne samo u Srbiji i u regionu, imamo priliku da dobijamo ovakve uloge. Toga nema. Mislim, to je na nivou svetske podele. Mislim, kako, znaš, kao dobiješ neku ulogu i baviš se njom kao neko što bi se bavio tamo u Hollywoodu ili ne znam gde. Mislim, prosto i zahvalan sam produkciji što nam je omogućila tako ozbiljne pripreme. Ti nisi verovala zapravo u kojoj si ekipi. Uopšte, ali zaista, ovo je serija na koju treba samo da se ponosimo i koja će tek da pomera granice. Jest. Ja mislim da će ona da onako da će i drugi mediji moći da. Ti nisi ranije poznala Mirjanu Karanović ili jesi? Ne, Mirjanu nisam, Borisa jesam. Boris je pratio mene od studija, Jasna Đuričić kod koje sam završila, ali Boris je uvek bio tu. Mislim, on je bio na prijemnom ispitu. Da. On je bio član žirija. I on mene prati od početka. Mm-hmm. I naravno da je to bilo... To je bilo lakše, je li tako? Kad ste se pa znali? Jeste, ali i vi u tim i kada radite, vi tek onda, kako ja kažem, ono što ste naučili od njih, vi ne možete da šlajfujete ili da nekako idete linijom manjeg otpora. Da. Ne, baš naprotiv. Vi sad treba da parirate Borisu Isakoviću i Mirjani Karanoviću kadru. I za mene je to bio jedan od najvećih izazova. Boga mi, dobro si odradila. Jer vi sa takvim glumačkim maždajama prosto mora da ste na njihovoj frekvenciji. I oni su ljudi od kojih sam ja učila, od kojih ja učim i od kojih ću i dalje da učim. A šta to oduševilo kad ste snimali? Prosto to je ogromna količina prisustva. Ta svest o sebi, o ulozi, o trenutku u kom se nalaziš, o kamerama, o smislu i o tome na koji način ti ljudi pristupaju sadržaju. To je onako, mi smo i na pauzama radili, mi pojedemo nešto i pričamo non stop šta su odnosi, šta je sad, koja je temperatura scene. Prosto tu su ljudi koji ne puštaju stvar, drže i ne puštaju. Došli da odrade to svi. Ali ne da odrade, nego onako da to drže do kraja i da daju maksimum. I naučena sam i na akademiji to da grizeš do kraja. I da ne puštaš i da onako pomeraš sve granice, i to se desilo ovoga puta. Koliko je bilo snimajućih dana u ta tri dana u Vilimir? Pa ne znam koliko se serija ukupno tačno, količina dana koliko se ukupno snima. Ja sam imala 10 ili 11, 11 imajućih dana, nisam sigurna. I moji uglavnom snimajući dani bili su vezani za kuću svi, da. Sem jednog koji ćete imati priliku da vidite kada izađem napolje. I to je vrlo uzbudljivo. Ali da se vratim, Mira mi je baš otkriće i baš smo se povezale i mnogo mi je pomogla na setu. I ona i Boris, stvarno, baš imaš mi je pomogla. Zapravo najviše scena sa Mirom. Da, Mira i Boris, da. I sa Borisom, da. Ali Baš je bilo dobro, baš je bilo kvalitetno. Da. I daj Bože da i sledeće neke uloge koje mi dolaze da ne idu ispod tog nivoa, mislim. A neće, verovatno se to desi, zaista, jedna prekretnica. Zaista, vrlo važno. Da. Vrlo važno za sve nas, ne samo kao evo, meni poruke, reakcije koje stižu, ljudi su oduševljeni, ljudi prvo iščekivanje koje je bilo, a sada su ono preponosni da imamo ovakav sadržaj, ovakvu seriju u čitavom moru ove hiperprodukcije. Ovo je zaista nešto što će da
uđe u istoriju serijskog programa, ja sam ubeđena. Hoće kako neće. Moment kada ste se zamaskirali, da tako kažem, u svoje uloge, ti stavila periku, Mirjana Karanović dobila isto frizuru, ne znam da li će se cvet pojaviti na kraju, nećemo sad to sve baš ni otkrivati, ne znam, Boris Isakov, kako je izgledalo to? Ili ima neka anegdota? Pa bilo je vrlo... Pa bilo je i duhovito. Da, bilo da. Je... Ja sam Miru videla prvi put na kostimskoj probi i ona kad je izašla, mi, znači, koji smo bili u prostoriji, mi nismo mogli da verujemo. Mislim, gledaš i u tom trenutku onda ona sedne pa sebe pogleda u gledalo i onda shvati koliko ona u stvari liči na Miru Marković, ali bukvalno te oči koje su onako kao na pola, kada spustite roletnu na pola, e tako, znači ono, na pola koplja pale i taj njen pogled, da. I kako je ona to, znači, a Boris, mislim, on je zaista ono, i ta maska, koju, oni su 4 sata, da, to on je čuli. Onako svaka mu čast, da. I za to treba imati strpljenja, da. I da vam kažem, ni to ne može bilo koji glumac. Mm-hmm. Ne može. Ne može da izdrži. On je zaista ušao u to onako do kraja i to se vidi. Tako mislim, je, to tako je. To je zaista ono... Da. Ti si imala malo lakši zadatak, odnosno stavi se perika. Pa i Mira i ja smo, da. Nemamo, ni ona ni ja nismo imale maske. Da, znači da. Ona i ja smo imale periku i to je to. Nismo imale ništa što su nam nabacivali neku masu ili ne znam ja šta ne. Ali ono što su radili, malo su nas postarali tim boricama, crvenilom u licu, znojem, jer oni kako ide vreme i kako odmiče, oni su i gladni, i srpljeni, nisu spavali. Jasno, jasno, i izmoreni. I u tom smislu su me onako i mene i nju šminkali da izgledamo izmoreno prosto. Izmoreno, da. Ali nismo, samo smo one ja perike imale, da. Ali verujte mi, znači ta perika, vi kad dok ti je stavljate da. I kad se pogledate u ogledalo, da. Vi navlačite i vi prosto ulazite u neku nestaje drugu. Tijana, dolazi nema, Marija. Nema, da, i ima i neki mrak i tereta, da. Ima svega, kažem da meni posle toga nije bilo lako. Da je, onda znam da sam, kad se završi snimajući dan, onako je skinem, onda odem pa se prošetam, pa onako... Aha. Ali sve je to negde. Da. Volim svoj posao i volim svoj poziv. To je super. I baš sam zahvalna što sam imala jedan priliku od komentara da uđem bio, u ulogu Marije Milošević. Da, jedan od komentara je bio pljunuta Marija. Da, ljudi su, znači, slali kao pljunuta. Ali ja kažem, ali ljudi, ja ne ličim na nju. Mislim, drugačije smo, prosto drugačiju imamo crte lica. Nismo pa ne mi... bih rekla, ti kažem, ja sam radila za Mariju Milošević do 2000. do 5. oktobra, da. Pa I ne evo, znam, ja po fotografijama... I ona je imala isto taj... Imamo obraze. Da, tako taj je, deo. Mislim ali, da te primer, to izvuklo potpuno. Oči, obrve, ona je drugi fazu, naš, on, mislim, crte lica, ne, ali na primjer, evo, obrazi, ajde, da kažem. Da. Ali drugačije smo. Ali nije... onda se dešava šta? Mislim da si ušla u ulogu i skinula te neke karakterne osobine. Jeste, da. Moguće i da govori, si nas tu osvojila. Je specifičan. I govor je specifičan, da. To specifično, kako Ilija Mrkić mi je tu mnogo pomogla, to kad ona, šta se dešava, šta ćemo da radimo, šta, da. Ima taj š. To je njeno. A i taj kostim koji to, uopšte, ceo taj fazon tih 90-ih, da, patike, da, trenerka. Da, ona je baš imala onako, crvenu jaknu, koliko se ja sećam. Istu takvu imaš ti u seriji. Jeste. Ukrala je, priznaj. Jeste, da. Ukrala je kostimografkinja. Da, i mislim da je stalno imala crveni lak na rukama. Toga se sećam, recimo, jest. Sad kad sam tebe pogledala. Ali jest. Mislim, stalno imala i non stop i to sve. E sad taj moment, naravno, Marija ni za vreme kad je postojala Radio Košava gde sam ja radila, nije prosto, nikako nije dozvoljavala da je neko priđe. Ne mislim fizički, nego uopšte razgovorom, bilo čim. Uvek je bila nekako... Daleko. Sad, čini mi se da si tu uspela. Da kad te neko pitao, ne znam, jel ti znaš da koristiš pištolj ili tako, ti si isto tako imala neki pogled u seriji. Ja da li znam. Skloni mi se i tako dalje. Da. Čini pa, mi se šta? Da si to uspela. Kako si uspela da je u toliko... Pa zato što za nju je Slobodan Milošević bio otac.
Da. On je za nju bio običan čovek. Da. I nju su, to dok sam istraživala u tim nekim i novinskim člancima i snimcima i intervjuima drugih ljudi, nije ona mirisala mnoge ljude. I ona je u tom jednom isto intervju rekla da ona nije ni volala što se roditelji bave politikom. Ona je želala jednu običnu porodicu, nedeljni ručak. Da. Normalne porodične odnose. Nju je, to je teret. Nije lako biti, sigurno da, nju nije bilo lako da bude ćerka Slobodana Miloševića. I to sigurno da predstavlja ogroman teret. Da. Koji vas prati sigurno tokom čitavog života. Mislim, utoliko i to što je ona nakon hapšenja i otišla i sve to što se izdešavalo. Znači, generalno i kada se bavim bilo kojim sadržajem, apropo onog, pošto sam ja u jednom intervju rekla da bih je rado zagrlila, bar u mislima, da. Jer prosto upravo zbog toga, da, jer otkud ja znam kako će ona da reaguje i verujem sigurno da ona ima ogromnu energiju koju šalje i ne dozvoljava sigurno da je bilo ko ulazi u tu njenu auru i bilo šta da ometa, zato sam rekla bar u mislima, ali vi kada se bavite bilo kojim psihološkim profilom, vi tokom tog istraživanja, vi se povezujete sa ulogom. Mm-hmm. Vi je sve više i više razumete i ona vas osvaja. Mm-hmm. I ja svaki put kada su rekli akcija, ja sam mogla da uđem u ulogu, ja sam bila u njenoj koži i mogla sam da osetim bar donekle intuitivno, mm-hmm, kako god, da, kako se ona osjećala. I ne bi, ja bi zagrlila i Elmiru iz Tartifa, ja bi zagrlila i Anu Mariju iz Travničke hronike i naravno da bi zagrlila i Mariju Milošević. Mislim, jer si ih sve osjećala sam, kroz svoje uloge. Jer sam ja živela tokom snimanja njen život, njene emocije i to je velika stvar. Dobro, to je i uloga glumca. Naravno, tako, to je uloga glumca i moramo da ih branimo. Tako je. I da tako ih razumemo. Tako je. Pričali smo o tome koliko je ljudi reagovalo. Naravno, to samo govori da je mnogo ljudi gledalo. Da, više od 2 miliona je gledalo prvu epizodu. Jest. I postigli ste nove rekorde. Da. I ne znam sad među sobom da li ste se čuli u tom momentu, da li ste oduševljeni. Uopšte moment od snimanja do toga ili završetka snimanja, kada se snimalo to, letos ili... To se snimalo u junu. U junu, jun prošle godine. Jun na jul, tako nešto. Moji snimeći dani su bili, ja mislim, dobro, jun i jedan sam imala u junu. Da. Tada se možda moglo pretpostaviti da će biti zanimljivo, ali ovoliko zanimljivo. Da. Šta kažete? Da. Pa, kad razgovaram sa pojedinim ljudima, oni su očekivali to. I kao, pa naravno da će da izazove toliku medijsku pažnju. To je nešto što je promenilo tok naše istorije. Taj događaj je promenilo sve, promenio naše živote i ono što mi je drago je da mlađe generacije koje tada možda nisu ni bile rođene sada mogu da sagledaju jedan istorijski događaj drugim nekako, prosto mislim da je bitno da se o tome govori i reakcije me nisu iznenadile, ali iskreno mislila sam da će biti, mislim, više pozitivnih. Mislila sam kao da će i negativ, da će ljudi da se onako, opet to pogađa ljude, na primjer, moju majku to će da pogađa na jedan način, mene će da pogađa na drugi, a moju sestru koja, od tetke koja ima 12 godina, koja je ušla u prostoriju i rekla, pa dobro tio, ko je bio taj Slobodan Milo, ko je taj čovek, nema pojma, ja kažem, Nataša, dete, istorija, šta ste učili, kako, i onda smo sele, pa sam ja sve ispričala. Pa se negde, ali mislim da se svi osvešćujemo i mislim da je zaista vreme da razgovaramo o tome. Da. I te pozitivne reakcije su me zaista onako iznenadile. Baš sam i drago mi je što je tako i što je toliku pompu izazvalo. Najbitniji moment u čitavoj toj, u serijalu čitavom je pretpostavljam moment kada ti pucaš na iz pištolja, izrevoltirana što odvode oca.
Da. Je li to najbitnije? Pa, pretpostavljam. Ja sam u jednom, jedan je najteži, da li je bilo koji kad je ona rekla, izjavila sad koliko to tačno ili nije, ja sam time baratala, da. Time što sam mogla da pronađem na internetu, ona je rekla da je pucala od muke. Ja radeći ovaj lik i to što je izgovorila da je to za nju bilo najteži, da su ta tri dana najgora tri dana u njenom životu, prosto ona je branila svoga oca. Mm-hmm. I tu se priča završava. Jasno. Ne, mislim, da li ti je to najteži moment iz tog glumačkog aspekta? Ma ne, to je već, ne. tu je već kraj. Aha. Tu je već kraj, ali kraj u kome vi doživljavate onaj pik. Da. Onaj, jer Marijin lik je tragičan lik koji ide ovako, znači uzlaznom putanju. Da, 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 da. I sad to je taj pik. Da. Znamo svi da će to biti na kraju, prosto mi. Pa vidjet ćete kako će da bude, kako smo mi to u našoj umetničkoj interpretaciji u dogovoru sa rediteljem i sve, pošto je on i pisao, da. Scenarista. Možeš li da nam otkriješ na snimanju koliko se čega vraćalo? Je se vraćalo nešto? Mislim, deluje mi sve ubedljivo, kao da ste iz prvoga sve snimali. U smislu kao dublovi, da. Pa kako šta? Da. Kako šta? Imaju neke stvari koje, za koje smo mislili kao da su nam teže, da će nam... Da. Treba ti više vremena iz više dublova, međutim bile su dobri, bile su nekako, kad smo se mi povezali, pogotovo ovo mislim na Miru, Borisa i mene, mi kao porodica, nas troje, taj trougao, da. Taj porodični, psihološki trougao, mi smo mogli da ga vozimo koliko god hoćemo, jer to je nešto, mi smo se prosto ukačili i našli smo i uvek ta atmosfera i tačno je znao kako ko... Mm-hmm. Baš smo se osjetili i to je kvalitet ovog. Jer, onda ste i brzo snimali. Odnosno, zapravo. Da. Bilo je, na primjer, znam da nam je više vremena trebalo kad su zajedničke scene u pitanju. Da. Kad nas je desetak u prostoriji. I to je uglavnom tako. Ali imali ste otežavajuću okolnost, bez struje ste radili zapravo. Morali ste da dočarate pa to je taj kao, mrak. Da, da, da. Ali svakako tu da. Ima raznih... Ima svetla. Ima tu, da. Delimično, da. Mislim, u mraku si, ali nisi u potpunom mraku da ne vidiš ništa. To su sad neke naše umetničke... Dobro, tajne, da, pa naravno, da, to treba da, i da ostane tako simpatično. Pa dobro, mislim, zna se isto šta se koristi, kako, da. Na koji način se dolazi do te atmosfere. Sada ovako, jedno možda je čak i intimno pitanje, kada Tijana Marković pogleda sama sa sobom sve te epizode, mm-hmm. je li zadovoljna? Je li ima onoga, možda sam ovo mogla bolje, možda sam ono, ili je zadovoljna kako je odigrala? Bez obzira na jako lepe komentare. Da, zadovoljna sam i iskreno retko kad mi se desi da govorim za sve uloge u pozorištu i na televiziji, filmu što sam radila, ovu ulogu sam vrlo emotivno doživela i dala sam sve od sebe. I sada kada sam odgledala svih ovih pet epizoda, jer smo mi imali priliku da vidimo pre emitovanja, samo onako, da, Tijana, tako i tako u buduće i samo tako i može. Mm-hmm. Da ideš do kraja i kad misliš da je i kraj, a ti još. I to se desilo ovog puta. Da. I zaista sam zadovoljna. Šta je majka rekla? Majka je oduševljena. Da, pa mislim, majka je kao ponosna. Svaka majka. Svaka majka je ponosna. Ona sad sve te članke, ona inače skuplja od početka, kad se ja bavim, od malena glumom i svim mojim tim takmičenjima, priredbama. Ona ima moju jednu kutiju koja samo se pomeri, sve postaje veća i veća, u kojoj čuva sve te stvari. Da. I baš su mi ljudi rekli, jer ja nekad malo joj, ona kaže, pa dobro mama, ajde ne moraš, jer ona priča, voli da podeli to. I onda su mi samo ljudi rekli, nemoj, vidjet ćeš kad jednog dana, Bože zdravlje, budeš majka, uspeh deteta je nešto što najviše učini srećnim roditelje. Pa naravno. I, tako da sam sad malo i prestala da je... Pustila si je. Pustila sam je da...
da bude ponosna na to, na to što, na što ona želi da bude ponosna. Ne mogu sad ja u to da tačno, ma i ne ulazim. Treba. Da. Ona te je napravila za yes, nas. I zahvalna se, pozdrav za mamu. Mama, volim te. Dobro, kada se porodica završila, šta je sledeće kod Tijane? I toliko imaš uloga, evo to sam je rekla i na početku ovog podcasta. Ne mogu da premijera Velike depresije je bila u decembru. Da. Šta se sada dešava sa tim? Velika depresija je praizvedba domaćeg teksta Filipa Grujića i samim tim ulazi u konkurenciju da bude učesnik na Sterinom pozorju. Ja se nadam da će da bude, to ćemo da saznamo u aprilu. To ćeš da javiš. To bi bilo super. Dobro. Da igram glavnu žensku ulogu, gospođu Bajers. Vrlo zanimljivo je to mladi rejtid čija diplomska predstava. Drugačije od Marije Milošević? Potpuno to je. Morate doći da gledate. Super. Kao i Ana Marija u Travničkoj, koja je sa druge strane, taj tek psihološki profil istraživati je bilo mnogo interesantno. I uopšte saradnja sa Nikitom Milivojevićem. Igora Vuka Torbicu, zaista moram da napomenem, koji je naš jedan genije, koji nas je, nažalost, rano napustio. I predstava Tartif, koja je proglašena za najbolju predstavu godine, u nekim medijima najbolja predstava decenije. Smederevo 41. isto smo bili na prošle godine na Sterinu, toliko toga. Naravno, grupa Inspektorka Jakšić, neki bolji ljudi koji su se prikazali na Superstar, tek treba se prikažu i na drugim televizijama. Saradnja sa na inostranom tržištu, ja imam agente u Moskvi, GM Production i odlično. Pošto sam naučila ruski, tu mi je kolega Miloš pomogao, povezao me, Miloš Biković me povezao sa tom ženom i sarađujemo vrlo lepo i bili su pozivi neki za Netflixove serije. Odlično. Vidjet ćemo šta će da bude. Skoro sam bila na nekom probnom snimanju za jedan hollywoodski film, ali sve to sad po znakom pitanja. Dobro. I ne volim da pričam o nečemu, ima jasne, nekih jasne najava šta bi moglo i to, ali hoću sada malo da pa i da uživaš par dana posle sve ove pompe i ovoga svega da malo se posvetim sebi i onda ćemo naravno dalje. Hoćeš se javljati na telefon ovim agentima? Da, hoću. Imam i i ovde sam, to moram isto pomem, Slavik Artis, agenti koji me zastupaju u Srbiji, u regionu. Odlično. I to je od septembra. Sam se ko gleda sad zna kako da dođe do Tijane Marković i do nove uloge. Da. Definitivno. Pa sve si lepa imena nabrojila, sve poznate imena, svi hoće sa tobom, svi hoće Tijanu Marković. Zamisli, a ti tek 35, neću 30, baš da kažem. Da, imam, ne, 35. Pa dobro, ja sam Inspektor Jakšić igrala, ona je u seriji, ima 25 ili 6 da, godina. Et. Tako da ja variram i kod Rusa sam između 26 i 35 kao pa granica. Pa i sa Marijom kao si 20 i neka, je li tako, Marija imala? Nije, ona je 30 nešto, ali su morali da me postaraju, da malo izgledam starije. Malo imam taj, što kažu, onaj baby face. Ali mogu da, to mi je drago, kada mi reditelji priđu i kažu mi da imam mogućnost transformacije. Ja lako mogu da se i lika i profila. Skoro sam bila na jednoj, pa su mi rekli, jao, pa ti bi Merlinku, na nekoj sam bila, ne znam. I odmah su mi rekli, hoće sa mnom da urade taj neki prvo foto session, pa kao da vidimo šta ćemo dalje. Mislim, ja rekao, dobro ljudi, super. Pa dobro, ali ima nešto što te tek čeka. Šta bi ti volela od tih, da kažem, karaktera da glumiš? Pa mene zanima sve što ima smisla i čiji je sadržaj dubok i gde je ta priča o čoveku u prvom planu. Da. To me zanima. A je li dobro ovo što... Mogu da se, i svoj taj dijapazon svih tih uloga, one su sve različite. Da, to je to. I meni je to, to dobro? To naravno da je dobro. I ja težim ka tome. Ja neću da igram samo jedan žar ili... Samo da komediju ili samo dramu ili samo thriller. Ja sam glumica i ja mogu sve. Da. I tako me je profesorka Jasna Đuričić učila. Vi ste glumci, vi možete, mislim, naravno svako sad sve stvari izbora. Jeste. Mi biramo i šta ćemo da radimo. Danas upravo ta hiperprodukcija je dovela do toga da vam je mnogo toga ponuđeno i da vas zovu ljudi za sve. Ja sam počela da odbijam projekte. Neću da radim bilo šta. Došla sam u tu poziciju da mogu da biram. I mislim da i mi glumci treba da budemo svesni toga da mi svojim izborom sebe svrstavamo i selektujemo ko će za šta da nas bira. I vrlo se dobro zna, oni međusobno svi znaju ko se za šta bira. I mene za neke serije, te koje su nekog
kako da kažem, nečeg što ja ne bih želala da ulazim u tu sferu i rada, ne kontaktiraju jer znaju da ne želim već da radim to, tu vrstu. Poštujem sve, svako bira svoje, ali ja mislim da sam svojim izborima sebe dovela do toga da igram sada ovu ulogu Marije Milošević. Mm. Jer to vrlo dobro znaš, kada ideš na casting ti ga zapravo prolaziš. Da, i sa kim radim i koji su mi partneri, uvek mora da napravite nekakav, ili da li je reditelj, ili je scenarij dobar, ili su kolege u kadru dobre, znači uvek negde, naravno nekad i finansijski, ali me nervira što se u poslednje vreme, pogotovo među nama kolegama, svelo na to da vi sednete i da prvo pitanje koje se kaže, e, a koliko si uzeo? Ali vidite, ne, vrlo je, i to ima smisla s jedne strane. U smislu treba živeti, platiti račune, otići na letovanje, prvo pitanje. Ali se ta, pa upravo zbog te hiperprodukcije toga, ogromno, svi snimamo. Ajmo da pričamo šta snimamo. Mm-hmm. Ajmo da pričamo o tome koju ćemo kreaciju mm-hmm. da napravimo, šta ćemo novo da naučimo. Tako je. Eto su moji izbori. Mm-hmm. I ja se ovim poslom bavim isključivo na taj način. Zbog toga, to je pod broj jedan. Da. Želim ti svu sreću i odlično si. Hvala, vrlo mi je bilo prijatno pričati sa vama. Pozdrav za sve i slušalce i gledalce. Ne znam kuda ćemo sve. Da se vidimo ponovo kad dođu sve te nove zakazane i premijere i predstave, a vidim da će toga biti. Da, Bože zdravlja. Samo da smo mi živi i zdravi, to je najbitnije. A bit ćemo svakako. Još jednom podsjećam sve vas da pratite podcast sa Natalijom putem YouTube kanala Večernjih novosti i naravno putem sajta novosti.rs ili budite subscribe-ovani, kako vole da kažu, na YouTube kanalu Večernjih novosti. Hvala.